Ćao, izvoli, uđi, da stigla nam je gošća, moramo odmah da je uvedemo, poštovanje, legendice, gošća, dobrodošla. Gošća od tetke. Jelena, Jelena sa nama, gde ćeš da sedneš, ti možda biraš. Pa znate šta, lepše mi je ovaj profil. Taj profil je lepši, što znači ovdje. Ja, to je ovaj kao, kao lepši mi profil. Ali onda mi se od stola ne vide noge. Ma nema nikakvih problema, Jelena. Jolo bre, kafa bre, sine. Pa šta će ti kafa, druže? Evo, izvoli. I šta, držim ovako u ruci? A drži, bre. Bože, ništa. Jelena, dobrodošla i ti i tvoje noge. Hvala, bolje vas našla. Kaka boginja, druže. Kako su ti noge od jutra? Pa, mislim, da vidiš. Šalim se. Jesi se rukovao s nogama, Filipe? A? Nećemo baš pred kamerom. Nećemo baš pred kamerom. Čuo sam da imaš noge do zemlje, tako pričaju. Pa eto, kao što vidiš, a? Jelena, eto, kako neko... Kaka manijak. Kako neko, druže, razumeš? Uđe i odmah harizma u startu. Jelena, kako si, legendo? Evo, fenomenalno, od jutra što se kaže. Drago nam je, mi nismo jer smo ustali pre petla, ali dobro, ti si bar... Kad ste ustali? Ajde. Ja nisam ni ustao, šalim se. U pola šest. I sutra kad smo ustali, u 20:05. Šta bro, da je za pet? Iz Novog Sada. Iz Novog Sada ste došle? A? Da. Je vas zajebo, šalim se. Nisam vas ništa čuo, viču mi, viču mi da namestim sto, pa ne mogu, dela ga stavim pod devojci. Je hladno za noge, morao sam da pomerim sto, tako je rekla sama. Nemoj da ću, sad ti isprati priču. Pustite me na miru. E, dobro, Jelena Zarić. Čekaj. Da. Koliko imaš godina? Imam 24 godine. Sijajna stvar. Da. Bravo za tebe, baš mi drago. 97. O, je to tako ima? A, u, maktori. Jebote. Dobro, dobro. Diplomirala ono, stipendista. Da. Stipendista. Italijanska škola za dizajn? Da. Kako se, molim ti ovo sad izgovori? Akademija De Lusso, to je italijanska škola mode. U Beogradu sam studirala, dobila sam stipendiju, to je trogodišnja škola za modni dizajn. Postoje neki konkurs, ja sam se tu prijavila i dobila stipendiju, tako da sam eto sad već uspešno to završila. Možemo mi neći stipendiju da... Ocjeni nam stylingi. Ja kao, ostala bez te. A dobro, on posti, pa viš, zato je ovo papuca za postu. Baš da, svaka čast, iskreno. To si papuca za postu. Evo ti ova slika za Instagram. Neka pored tebe sam. Te papuče pomažu ljudima koji su na velikim postojima, razumeš? Da, u toku smo sad, ustršnji post. Tako je. To su inače slatkovodne papuče. Ceo faza. Jelena, piše mi ovdje da si kratko radila u ateljevu Biljane Tipsarević. Šta to znači, šta ti je to donelo u životu? Čisto da uputimo ljude, ko si, šta si, čime se baviš, pa ćemo onda pričamo o ome kako zgrćeš lovu pametno. A neko mi upola šest, ustaješ ovdje. Pa ništa, kad sam završila fakultet, logično pitanje je bilo šta dalje, kao to je problem svakog studenta, naravno. To sam ja isto kad nisam završio fakultet. I ti si imao problem ako ga nisi završio. Šalim se. I onda sam dobila super sjajnu priliku, zahvaljujući Biljani i njenom timu i mojoj akademiji u kojoj sam studirala. Otišla sam kod nje na praksu, počela sam da stičem neko super iskustvo što se tiče i posla i iskustva i sve tako dalje što ide u tom pravcu. Tako da, sjajno iskustvo, sjajan tim. Sjajno iskustvo u smislu i životnog iskustva kao neke radne obaveze, sad ti odjednom postaješ, da kažem, ozbiljan čovek, ustaješ svako jutro, ideš na posao. I više kao nema toga, kao znate da ja sam bolesna, ne mogu da dođem, ne, nego kao... Ima, ima. Pa dobro, vidim. Ima nego ti ne znam. Dobro, ima i toga, ima i toga. Možda ću naučiti, jel, godinama. Da, da, to ide s godinama, da. Da. Tako, a svakako, mislim, to je posao u struci bio i zaista imam sve najbolje da kažem. Jel možda imaš vitak struk da bi radila posao u struci ili ne trebaš? Pa, kako ko, kako ko, da. Onda panda, ti si... Ništa. Da. E, slušaj, ja sam sad setio, pošto sam modni dizajn, ovo ono, nas si nacrnila. Nisam nacrnila. Nisi nacrnila, ali kao ocenim sam... Ja se danas obukuš i normalno. Ne, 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 sve pohvala. Kao kod kuće, što se kaže. Tako je, e, tako je, ali, da, šalim se, ne, odlično. Slušaj, znaš u čemu se radi? Zašto sam ti to pitao i onda sam se iste sekunde setio nešto. I sada skidam fotke koje ću poslati našim kolegama, pa ćemo da ih izbacimo ovde na ekran neke od. Da nam oceniš ove stylinge, pa ću ti reći... Kao modna policija, može modna policija. Da, ti ćeš biti danas... Vide mi se gola kolena. Modna policija, da oceniš ove outfite... Sve vas vidi, svemirska policija. Dobro, dobro, samo lagano. Pozdrav za Dejana. Kad ćete vi da otvorite poklon? E, čekaj, pa stani, prvo, znači... To je poklon! Da! Ispričali smo šta ovo, ono, studirala si i to, ali sada se baviš i proizvodiš maske, jel tako?
Jeste, to je samo jedan deo mog posla. Ćemo da pričamo sada o tome. Ajde, ajde, ispričaj nam pa ćemo onda da otvorimo, razumeš? Ništa. Je priča jako zanimljiva, zato što sam se ja u momentu kad počinje koronavirus... Možete reći da je pao. Koronavirus. E, iskreno, da. Šta? Ništa. Ništa, znači priča sad ozbiljno, može pažnje malo. Hvala. Da. U momentu kad počinje koronavirus u Kini, ja sam se u tom trenutku našla u Kini. I sad, pre samog momenta tog početka koronavirusa, ja sam tamo, tamo predivan vazduh, predivno sve, oduševljena sam se u Kini, u sred Šangaja, razumete. A u tom trenutku se u Srbiji dešava moment da je zagađenost vazduha, znači nešto neobjašnjivo. I ja sad ne mogu da verujem kao da se nalazim u Kini u takvoj velikoj, mislim, zemlji i da je vazduh prečist, a da u Srbiji ljudi otprilike po aplikaciji treba da nose maske, da ne otvaraju svoj prozor otprilike i da ne voze... Znaš zašto je to? Jer mi na 9 metara kvadratnih imamo po jedan fast food. Aha, da, jao, da. I onda, razumeš, mora se založi. A nama to smeta, a nama to smeta. Mora se, meni ne smeta. Mora se nadi mi, razumeš? Da, jasno. E, izvini što si te prekinao. Ništa. I uglavnom, ja sam tad pomisla, rekao, Bože, rekao, ako je takvo stanje, mislim, ovde u Srbiji, prvo ne želim da se vraćam, a drugo, kao, nekad se moram vratiti, šta da radimo po tom pitanju? Ma, rekao, sigurno treba početi praviti maskice kao zaštitu od zagađenosti vazduha, jel? Posle dva dana meni iz Srbije javljaju, kao u Kini je počeo neki kao katastrofa virus, ljudi padaju mrtvi otprilike na pod. Znači, ti si započela se. Izgleda, da. Ja kao, Bože, ono, da li je realno, a da ja tamo prisustujem i da se ništa ne dešava. Međutim, u roku od desetak dana počinje haos, ne znam ni ja. Tako da ja dolazim u Srbiju i od tog momenta počinje ozbiljan biznis, jel? Da. Dobro, ali to je tek, tad je bila ona varijanta, znači si ti odmah krenula. Znači, ja sam došla u Srbiju bukvalno 15 dana nakon što je korona počela u Kini. Korona. Da, tako da sam sa izradom maskica počela recimo u martu prošle godine, da. Znači, baš si ono, ti si... Ja sam bila prva. Ti si prva, čovječ. Mora se zna ko je bio prvi. Jasno. Tako i mi dovodimo ne samo prvatke. Ste svjesni ko se snima? Da li ste svjesni ko se snima? Ne volim da se snimam. Znači, ja snimam prvko pred kamerama. Ste svjesni ko sedi ovde? Vi razumete da je meni malo jedna glavna kamera. Baba Vanga među dizajnerkama. Jelena, daj da vidimo šta si nam donela. Tara! Je li to tvoj brend? Kamera, molim vas, da. Kamera? Pa ne, ovo je... Ovo je tvoja kamera ovde. Da. Ovo tamo. Ne, ona uporno gleda ovo. Ovo ovdje ovako. Dobro. E, dobro. Da. Kako se zove Instagram i sve? Daj. Instagram se zove Mask for Face JZ, da, kao Jelena Zarić. To je moj jedan brend, posle ćemo pričati o drugom, tako da donosam neke poklončiće. Že ti pomogam? Da, može. Ajde. Ovo su muške maske, ili tako? Ima i muških, ima i ženskih, da. E, uboje, moj uboj, omiljeno. Da. Da. Ovo su neke ženske maskice, jel? Ne, mogu ja to da nosim. Hoće si Dora ti bude model da uđe da stavi masku? Mogla sam. Ajde, isi! Ajde, nema veze, nešto imaš bubica, stavi masku, pa malo kao ono. Ako želiš. And do the catwalk. Molim vas. Da. Prelepe maskice. Da. Ceo fazon. Da, fazon je bio da, jel, šta je bila poenta? E, da, nešto imam za tebe, izvolite. Ohohoho! Top! Da. Znači, izrađene su od pamuka sa unutrašnje strane sigurno, sa spoljašnje strane u zavisnosti od dezena. Pa jasno. Kažu da sam, kažu iz režije, lepši si tako, nemoj ni da je skidaš. Ne skidaš, da. Uglavnom, da. Pa mogli mi naoče kad dišem s ovak. Ništa, skinut ćete ih, pa ćete ih nositi po potrebi, jel? Neću skidat. Dobro. Znaš ono kad dođeš, probaš ono kuklinac nove patike i kao s njim, to je to. Ja kad sam kupio kopački kuklinac, ja ih nosim po kući 10 dana. Čekaj, a ovi, reci mi jednu stvar, to dosta toga objašnjava tebi. Reci mi jednu stvar, znači, mask for face, jz, mask, dojena crta, fre. Biće na Instagramu, biće bre na ovom... Masks for face, lipi. Ekranima je to, vidit će ljudi. Dobro, reci mi jednu stvar, znači ti ovo zapravo praviš sama, ili tako šiješ cijel fazan, gde, kako, šta? Da, ništa, kod kuće. Kod koga? Imaš mašinu? Imam mašinu, da, počelo je zapravo tako spontano, nekako mama i ja smo ušli u tu priču, počele probni dva, tri modela i onda u jednom trenutku, naravno, to dolazi do neke veće razmere, pa smo u jednom trenutku čak imali i tri ženice koje su to šile, jel, pošto je stvarno bila velika potražnja. Cijela je suština da, kao jel, u ovom trenutku koji nije baš zahvalan ni za koga, ni za psihu, a ni za šta god, imamo nešto što će da bude zanimljivo, što će da nam bar na neki moment ulepša trenutak kad moramo da stavimo tu maskicu, jel? Da. Tako da su to stvarno prepoznale i onako i mlađa i starije osobe. E, evo ljudi mogu da vide. Da. Može tebi neko da naruči, na primjer, kaže. Ova četiri modela, prva gore, razumeš, od ozgo, to imamo i ovde, pa ćemo vam pokazati live, ceo fazon.
Ovo je custom, jel ove pandice proizvodiš inače ili si ovo samo za mene? Samo za tebe. Ne moram me lažiš. Ako budem ušao sad... Limited edition! Ako uđem sad na profil i nađem ove panda... Nema, sigurno nećeš naći. A što mi, daj ove neke tigraste da kupimo. Pa ja sam te ove zebraste. Pogledaj ove, vidi ovo, zebra. Da. Kapiraš? Da. A čekaj, znači možda neko sad ja imamo neku želju? Pa to da naručiš. Da, i zovem te kao ću... Ja iskreno ne znam zašto ti još nisi naručio. Pa nisam znao. Mislim kao, ovaj, zaista, šta si čekao? Zato što nosim ove druge, na, kao... Ne, pa kao, zaista, razočarenje veliko. Dobro, čekaj, ne, bez veze. Znači, sad mogu, hoću nešto custom, kao... Ne, zaista ne može baš custom, zato što je to, trudila sam se da idem neku masovniju proizvodnju, jel? Dobro. Što znači da kad uđete kod mene na Instagram, pišete mi tamo šta želite od toga što je ponuđeno i to je to. Mislim, izlazim u slučaj kada su u pitanju neke retke situacije rođendan i momenti. Rođendan ili slave. Recimo, da. Tako da, kao, možda bih i mogla nešto da uradim. Ili kad bi pozvao Novak Đoković ili tip Sarević. Jasno. Njemu bi napravila ono. Jasno. I to je, brate, razumiješ? Jasno. I ja tebe, brate, znaš kao ono, tipsa, brate, kapira. Znaš ono, ti, ko na Instagramu, ono, Janko Tips, brate. Jasno. Janko Tips, to je to. To treba da otvorimo i stavimo njegovu sliku. Ali, ovaj, da. E, dobro, izvini, da. Ništa, to je to. Ne radiš samo maske? Da. Je li tako? Da. Ispričaj nam šta još šiješ, radiš, praviš, radiš. Pa ništa. Da znamo, da naručimo, da uzmemo, da kupimo. Obavezno. Brzo, Jelena! Nemaš puno vremena, ovo ti je životna prilika, pokaži se. A vreme ističe. Si džabe vozila sat vremena, ajde. I više, ajde, čekaj. Šta je više? Ovaj, pa dobro, bila gužva. Čime ste išle? Bila gužva. Rikšom. Nećemo ti reći. Ajde, šalim se. Ovaj, da, ono što je zapravo meni najbitnije, što kao je moj brand u koji ulažem i koji treba da ima svoju veliku budućnost, jer kako sam ja to zamislila, jeste Zareti Homes zove. Znači, ja sam Zarić, pa je to Zareti Homes. Opa, i kao... Da, malo na italijanski. Pa, malo žabarijana. Ulala! Mozzarella, ceo malo. Jasno. Zareti Homes. Da, i brand... Izvini, to je ono Home ME. Ili ne, to je ne, šta? Je. Home samo. Da, ide aha. Za re, t, t, i, ali home kao sa jednim. Kao bez dva t. Za neti... Sa dva t. Kao za netiment. Sad vadim. Moram popim kako. Ajde, molim te. Namuči čoveka sad od ranog jutra. Pa, šta ćeš tela se da se vidiš na TV-u? Radim iskorak, pijem kafu i to radim. Dobro, gde smo stali, jel? Stali smo za Reti Home, šta tu praviš? Za Reti Home, znači to je firma koju sam osnovala zahvaljujući, mislim, i moje mami i celoj porodici, jel? I zahvaljujući gradu Novom Sadu koji je dodelio subvencije mladim ženama preduzetnicama. Mislim, i nisu sve bile mlade, ali kao... Možda mogu ja onda dođeš. Pa teško, šalim se. Ajde, dobro. Ovaj, uglavnom, vidjet ćemo nešto preko veze, što se kaže, šalim se. Da, dobila sam subvencije za ovaj, pokretanje biznisa i tu je bila ideja da se... Iako ovo nije bilo pametno. Nebitno, izvini, izvolite. Da. Pa ribe malo da osveži. Ništa, brend se bavi, firma isto imene brend se bavi proizvodnjom posteljina od pamuka, čistog pamuka i po meri kreveta sve ide. Znači... Možda je napraviš posteljinu s majmunom? Mislim da. Ne mogu mislim ja da se pretvorim u posteljinu, druže. Da. Kako misliš da ti od mene napraviš? Iskreno, ove pandice... Iskreno, ove pandice su zapravo materijal od kog pravim posteljine, znači 100% pamuk, tako da ću tebi da napravim posteljinu sa pandama. Pa ti možeš se pokriješ sad s tom maskom. Da. Da. Ja mogu... A Filipu možemo sa nekim... Znači, mogu da vas pokrijem kada vam je hladno. Pošto ste čuli, ove pandice su materijal od kog se prave posteljine. Jasno. Samo što tebi treba 35 maske. E, ja namjerno sam ovo popio vodu preko maske, na, iz fore. Majke. Iskreno, ja sam se već zabrinula. Šalim se. Ja sam se zabrinula davno, Jelena. Šalim se. E, dobro, da, čekaj, da, ajde, ne, stani još ozbiljno, mi se malo sprdamo i to. Da, šalim se, naravno. Zato što je to taka emisija. Ove, evo, vidite i na vašim ekranima kako izgleda to. Da. Znači, pored maski, praviš i ove posteljine koje ne, su... Ne, prvo, da, ajde, prvo posteljine, to je prvo i osnovno, a maske su tu u fazonu, uhvatili smo trenutak... Propratni materijal. Da. Uhvatili smo trenutak da ispratimo trend, da eto, budemo u toku, što se kaže. Dobro, da se probije priča, da se napravi varijanta. Jasno. E, hoćeš da, jel ovo je naše, jel tako? E, to je vaše sve, da. Dobro, hoćeš da onda poklonimo nekom nešto, jeli? Kome? Ajde. Da uzmemo mi šta nam se dopada i da ostavimo... A ko nas pozove, tipa na 011-306-3456? Ovaj, kako se zove, njemu ćemo poklonimo neke maske. Kad bude devojka, nekada mu damo ove tri, dve, tri. Može. Evo, ove su lepe. Vidio,
Znači, ovo ti je kad ideš na Met Galu, vrati molim te malo. Iskreno, iskreno. Ovo ti je Met Gala, razumiješ, viš, zlato. Znači, crno I zlatno, Seka Aleksić, ako bude pozvala, dobit će odmah ovo. To će Ivi da se svidi 100%. Pa Iva je I nosila zapravo moje maskice I ti isto, da, ali rekao, ajde sad, ne namećem. Pa zapravo sam se to, ja nešto sa Ivom bila čula preko Instagrama, ona je mislim pisala za maskice. Mislim da ona ima ovakvu, a ti crnu. Nešto ste, čini mi se, putovali preko leta negde, pa ste u avionu imate sliku. Ajde, ne, pričam baš ja o tome. Pa baš si ga ono, ne. Dečko, razumiješ. Mora lik da me vrata. Iskra, ipak je on tu da pita, ne ja, ali ajde. Daj tu motiku, moram te, tu je iza vrata. Ne. Nema veze I tebi ću oprostiti što nisi znao s kim pričaš. Filipe. Pa sad? A, pa nisam ja, bre, ne znam gdje sam bio juče. Ne, tako jedno mi zaboravio kako se Iva zove, nije ni čudo što ga ostavilo. Iskreno. E, dobro, samo vam pročitam nešto što kaže ovdje. Bili bismo vam zahvalni da nas tagujete na slici, ako je objavite I pošaljete nam neke od fotki, da I mi podelim Instagram nalog, mask, donja crta, for, donja crta, face, donja crta, jz. Da. Znači ne, jz, jz. Kapirate? Da. Možete ih peglati, možete ih pratiti ručno ili na telesu. Evo I na ekranu, vidite, da. Uživajte u nošenju sa stilom Jelena Zarić. JZ, maske. JZ. To priča. Hoćeš nam ti prokomentarisati, videli smo šta je bilo ovo nekada. Kad budemo ovo, kad bude spremno, javite nam, molim vas, da možemo da je pustimo, pošto je ona modna policija ovdje. Ja hoću da baš čujem šta ona ima da kaže, ovo se nešto vidi. Treba da iskomentariši ovaj naš styling I zamiđe ono kad smo išli, znaš? Ma mojte to, druži. Što, brate? Ma nemojte. Kad bude spremno, vi nam recite. Hello, good.